Ljudi, ljudi, neverovatno, Dejan čupa art. Ušao sam u kuću, boravim u kuću, pokušavam šta, da ovde nešto dovedem u red, da se nešto sredi, da se nešto uredi. Ovo je, ljudi, nemoguće. Ostanite do kraja, pogledajte ovaj video, komentarišite, podržite, subscribeujte ovo, lajkujte, šerujte, Dejan čupa art. Cet, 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 cet. Beli luk. C, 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 c. Neverovatno, ljudi. Dejan čupa art. Ljudi, šta je sad ovo? Vau. Kakav krš, š, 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 š. Kese. Frižider, otapa se frižider, povedajte ovoga haosa, sve se zaledilo. Neverovatno. Ovdje neka hrana, sve je razbacano, kao da je pala neka bomba. Dobro veče, ljudi, dobro veče. Šta je sad ovo, ljudi, ovde? Ovde su neke namernice, ovde su dobri sirevi. Šta je sad ovo, kako se ovo zove, ovo je neki jogurt. Neko dobro, ljudi, kiselo mleko. Ima ovde malo i nekog paradajza i kečapa i dobrog jutra. I ima čak, e, vidi fora, ima malo i soka. Ovde ima neki otvoren ajvar. Ima čak i meda, ljudi. Ima nekoga dobrog, dobrog sira. Čak ima, kako se zove ovo? Nesquik. Nesquik. Ljudi, ovde su neki ostaci, neke dobre, dobre hrane. Šta je ovo, ljudi? Neka boraniška. Pona, ljudi, ja sam u kući, u ispomoć. Ovde došao sam da vidim šta se dešava. Ovde je kuvano, kuvano, šta, osio se bljak. Ok, pirinač. Ljudi, ovde su neke kese. Šta se dešava sad ovo ovde, ljudi? Pa ovo je, ljudi, frižider koji rešio sam da pomognem i da se ovo odledi. Zaleđe da, kakva gromada leda, bre! Još je bila mnogo veća, ljudi. Haos! Ne smem da otvaram donji deo gde je zamrzivač. Šta radim ja ovde? Samo da vam pokažem, ljudi. Ko će ga znati? Palim. Hem! Ljudi, pokušavam ovo da otopim. Dakle, ovo nije moja kuća, nije moj stan, ali neću vam objašnjavati kako sam stigao ovde, kako sam došao. Prosto da pomognem, da vidim šta se može ovde učiniti. Jer, ljudi, ima krša na sve strane. Cet, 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 cet. Ovde je zaleđeno, šta je ovo, ljudi, neka soja. Ovde, ljudi, neki izuzetan kvasac. I neke namernice. Da sad neko mi reče, fuj, fuj. Ljudi, ovo treba da se otopi. Otrio sam improvizacije neke plastične kutije. Lavor, kupi se voda. Voda je jako prljava, osjeća se nezgodan miris. Mora biti totalna dezinfekcija. Ovde se mora koristiti sirće, limun na kraju. Ovo je zaista neverovatni, ljudi. Ajde malo da ovo sad ugasim. Ovo se topi. Dete, gde mi je onaj suđer? Vidite, ljudi, ja sam ovo pokušavao malo i da brišem. Ok. I ovde vidite cedi. Ok. Ljudi, dok se ovo topi, kako kaplje, to se topi polako. Ljudi, šta je sad ovde, neka, šta je neka vitrinica puna nekih izuzetnih proizvoda, gore i hemija, ovde su neke supe. Hemija i krana jedna politika. Ima svašta. Dete, kako mi ovo da raščistimo, šta mi da radimo ovde, kukuruz, palenta, kukuruzno brašno, plazma, ljudi, šta sve ovde ima?
Ovdje ima neke fitness čoko kuglice, pahuljice, ovakve, onakva, so morska. Šta je sad ovo ljudi ovdje? Okay. Tu je ljudi svašta, ovdje su neki izuzetni začini. Ovo je suda mašina. Ljudi, šta je ovo sad ovdje? Ljudi, ovo je specijalno, jako neuredno. Dobro, ovako. Sudo mašina. Aparat za kafu. To. E pa ljudi, ne može ovako, je zaista neverovatno. Prašina, pa dobro, može i da se piše. Okay. To kao nešto se čisti, šporet je, sačuvaj Bože. Okay. Šta sad vamo ljudi? Ljudi, kakvi špajzi. Dobro, ovdje je krš, ovo što smo pokušavali da tone krša da izbacimo, to će se izbaciti. Tu su neki proizvodi, tu su neka povrća. Čak dobri beli luk. Daribus, Pužić, makarone, ok. Čak neke i špagete. Šta sad, neke torbe, neke jabuke, neka mašina. Neka vodenica za meso, za mlevenje, džemovi i mnogo, mnogo toga. Izuzetne testenine. Oj, ljudi, šta je sad ovo? A da, ovo je iz Lidla špagete. Pa dobro, to je lepo. Ok, ljudi. Šta je sad ovdje? Oho, imamo i maslinovo ulje. Ok. Ljudi, tu su... Izuzetna tegle, nema šta nema. Ovdje ima supa, ima pirinča, ima ovoga, ima onoga. Ko će ga znati šta sve nema ovdje? Šta je sad ovo ljudi? Ovo je marmelada. Ogromna ona od koliko? 2,7 kg marmelade. Pa dobro ljudi. Šta reći? Njame. Čak ima i dobrog brašna. Dete, nema mi gurati, šta je sad ovo ovdje? Čak imaju lešnici. Izuzetni lešnici. Orasi lešnici. Ok, ajmo dalje. Dakle, ljudi, mi smo u nekoj specijalnoj kući. Otvorene tortilje mesne. Tortilje su šta, neke otvorene, otkad Boga pitaj. Začini, čak dobri maslaci. Dobro jutro. Šta je, dete, ovo tortilje, evo? Ovdje ima neke šunke, to je sve izađeno iz ovoga frižidera. Ovaj usisivač, nadam se, ovo sam poklonio, a sad ali ispravno, Boga pitaj. Dakle, dobre kifle. Ne znam šta se tu nema. Pa čak ima i dobri hleb koji je rezan. Znate, krompiri, kupus. Šta je sad ovo? Ovo su moje paštete. A ovo su paštete koje ti koristiš, ok? Ali... To je Argeta Junior. Ovaj, to smo mi sad doneli da bismo jeli. Pa dobro, to ćemo se mi poslužiti dok mi ovdje šta, dok se ovo ovdje se radi. Ljudi, neka zavesa koja je izuzetna, koja je ovako, pa gotovo pala. Ok? Ljudi, šta je sad ovo ovdje? Ovo je neko voće koje je uvelo. Tu ima svašta, ima neki tableta, neće oko toga. Šta je sad ovdje? Ovo su zaslađivači, baterije, ok, što je sad ovo ljudi? Dobro, ovo je neka peć, dobro, ovo je nešto uredno, da kažem uredno. Dete, ovo ti je izuzetno, to sam probao i mogu ti reći da je dobra stvar, kupio se u Maxiju danas. Što je sad ovo ljudi? Ovo je neka izuzetna. Kako je zove voda ovdje? Šta je? Odrasni sok. Ok, pa znate šta, ovdje smo sad i vidjeli dobri televizor. I dobra lopta. Šta je sad to? Ovdje ima nekih dobrih... Izuzetnih proizvoda.
Jedan dobar, specijalni orman. To je to, ljudi. To vam je to. Dobro, dobro, a izuzetno. I sad, ljudi, treba šta? Treba biti pametan u ovoj situaciji. Šta ovde uraditi? Ovo je izuzetno i kuće. Ima neka dobra fotelja. Šta je sad ovo? Ok. Znači, ovde je sve pretrpano, ovde ljudi mora generalno da se radi. Ja sam počeo prvo da topim ovaj dobri, dobri, izuzetni frižider za mrzivač. Bog ga piti šta sve gore ima. To je, nemam blage veze. Ovo se topi polako, ali sigurno. Sad pali pen. Šta je sad ovde, ljudi? Ovo, ljudi, tu su neki... Kako se ovi čuda... Blaga pita šta sve tu ima, ima i hemiju, ima svega. Ok. Sad ćemo malo da palimo fen, da nastavimo ovu izuzetnu avanturu. Vidite, ovdje može svašta da se nađe, vidite neke kafice. Primjer kafice, može supica sa jagodom, ovsena kaša. Neko je orase, soda, kakao, šta je ovo? Gdje je ovo? Kokos, šećer. Ovo je dobra stvar, zdravo. O, izuzetni kokos, ja kokos ljudi obožavam. Kokosovo brašno, ne jedno, ne, pazi, dve kesice. C, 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 c. Pa, znaš od kod stoji? Od kad smo mi ovdje bili da bismo ovo isto sređivali. Ljudi, ovdje ima i neki puding. Puding, ovdje su neke izuzetne makarone, ljudi. Plazma, špagete. O, dajte, ljudi, ovo je neverovatno. Neki orasi. Pa imamo neke čajeve. Šta je ovo? Ovo je za mršavljanje. Neka dobra voda. Ljudi, to je to. To je to sad u ovoj fazi. A mi idemo šta? C, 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 c. Ma ovde svašta ima. Čajevi. Čajevi. Na sve strane. Uvin čaj. Čaj koren belog sleza, čaj list žalfije, pa dajte ljudi, ovde nema šta nema. Gore, verovatno med, da, ovo je neki med. Pa dobro, dobro. O, k, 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 dole neko posuđe. Dobro, dobro, ovo se topi polako, ali sigurno. Dakle, ovo je bilo čudo. Ovo ćemo morati dobro, dobro da radimo. Dugo, dugo večeras da se ovo otopi. A ljudi, to vam je to. Ova ikona. Ok. Toliko. Iz ove tajanstvene kuće. Neću sad pričati o mojoj misiji, odakle sad ja ovde, šta se ovde dešava, ali to je to. To je to, ljudi, ovde treba više generalki da se ovo dovede u red. Ovo je stvarno katastrofa, ali ok, polako. Malo pomalo, možda se nešto i urati. Dejan Čupart, hvala što ovo pratite. Nastavite, zapratite mi, subscribeujte, lajkujte, šerujte i na taj način pomognite rad ovog kanala. To je to, ljudi, veliki pozdrav. Uz, šta je sve ovo, ketchup pizza, ketchup blaki.
Ovo je zaista dobra stvar, probao sam. Ovdje je neko gricko, ove izuzetne čips. Margarini, kafa. Mislim da bi mi prijala kafa, ovdje ima mnogo posla. Jedna je popijena, ali morat će i druga da se pije. Ovdje mi je alkohol za dezinfekciju, jako bitno. Ljudi, to vam je to. Pozdrav, ostajte zdravo. Dejan Čupa Art. Dejan Čupa Art. Ćao. Pozdrav, zdravo, zdravo. Sad ćemo da otvorimo. I šta, uspio sam ovo da očistim. Koliko toliko, ali vidite, sad je ovo sve pristojno. Složeno. I ljudi, to je to. Dosta rada, truda, ali sve se može. Dejan Čupart, mislim da smo ovdje mnogo pomogli. Ova osoba je dobila veliku dragocenu pomoć. Ovo je samo jedan deo.